Otvori, gde je lutka? Tu je. Ajde, traži. Kako da otvori? Tu. To je lutka. Instagold! Ima još. Polako, polako, ne može zvaliti. Razvali sve. Šta je to sad? To je bilo ovako? Sad smo razvalili. Ne. Koliko je to skalamerije. Ovako. Ajde da vidimo koja je lutka. Ajde. Da smo još. Šta ima tu? Nije. I možda ovdje ima još. Ima. Jao, accessory. Accessories, wow. Ajde da vidimo. Ajde. Koja je? To je ta. Da. Wow. Daj da je snimim. Krenijete se. Nje. Kako se zove? Instagold. Dobro. Ima i ovo. Super.